prethodnoj epizodi smo uhvatili štraftu ka Zaovi na Monatari, gdje su nas naši domaćini lepo dočekali i gdje su nam priredili jednu zanimljivu off-road vožnju ka Drvengradu. Stajali smo na nekoliko zanimljivih mjesta i vidjeli neke zaista prelepe predele, a sada, nakon pauze za rakiju, nastavljamo naš put dalje. I, konačno, posle kraće vožnje, stižemo do naše destinacije, Drvengrad na Mećavniku. Ovo je zaista jedna prava turistička, kulturna i umjetnička atrakcija koju morate posjetiti. Mi se ovdje zadržavamo kratko, pijemo kafu, a potom idemo dalje. Kad si ti prvi put posjetio Drvengrad? Ja mislim da je bila... Kad je napravljeno uopšte, koliko je postoje? Kad je još bilo u izgradnji, ali relativno često dolazimo ovdje i zadržuje taj super vibe, svaki put se oduševim koliko je ovo lepo napravljeno. Ja se oduševim svaki put zato što se sjetim priče kako je on to napravio i zašto je izabrao. Da, zašto je izabrao baš ovo mesto. Znaš zašto je izabrao? Ne. Zbog ruže vetrova koja se ovdje nalazi. Ja znam da kad prođeš kroz tunel, ako se jedne strane dole ka Kremni sunce, ovamo pada sneg ili obrnuto, ali reci pošto... On je čovjek koji voli vetrovito vreme i kaže da kad je bio u inostranstvu da mu je to strašno nedostajalo, kao i gradnja ovih kuća koja je bila ovako vrlo autentična ovdje. To je taj tradicionalni mokrogorski stil. Da, ali on je ovdje napravio savršenstvo, spojio je sve živo. Da. Mogu da zamislim kako je ovo dobro strancima kada dođu i kad vide ovoliko sadržaja na jednom mestu. Malo je, ali ima sasvim dovoljno svega. Da. Ti si bio na festivalu koji se ovdje održao, ja nisam. Jesam, ali sve nešto usputno i kratko i onda je ovdje baš gužva, ali ima puno lepih, mladih, kreativnih ljudi. Tako da bih preporučio svima koji nisu bili na Kustendorfu. Možda, da, sad je već prošao, ali eto, u januaru, je li tako? U januaru ili u februaru? Da. Tako. Mogli bi naši da jedemo sad otprilike to kad se lomi. I onda možda ćemo postati malo nervozni dok ne jedemo. Sad ćemo da ih ubrzamo. Ničim i ne zna koliko je istinu sada rekao, zato se Danijela ovako i nasmejala. A Srele, naš vozač, zna pravo mesto gde treba da doručkujemo.
sad kad smo obavili piknik, doručak, sad smo malo smogli snage pa su neki rešili da naprave neku zanimljivu fotografiju za Instagram, jer ipak ovakav prizor treba iskoristiti. Što ne komuniciraš? Pazi samo zmija da te ne vidi. Ne. Ima već utaban put. Vreme je da se pakujemo, idemo na još jednu lokaciju, a zna se ko nosi rakiju. Ako imate problema sa kamenom u bubregu, preporučujemo off-road vožnje. Odlične su. Carskim putevima. Da se pokrene kamen, da to izađe. Zašto su još dobre off-road vožnje? Branje cveća za čaj. Branje, da, tako je. Isto. Da se malo protegnu noge, pošto se izlazi često. Da se odspava na klupi malo. Da se odspava na klupi malo. Tako je, da se jede u prirodi. Eto, to je ozbiljan consulting kad se ide na off-road. Najslađe za kraj. I stvarno, najslađe za kraj. Krenite vaše aparate. Jao, što je lepo, bože. Da, ono je gore, fantazija. Neko drvo da se skrati to. Mesto za fotanje. Koje Znači, još tu će nisu biti otkrili. Zavljanski 2. Jao. Jao, Bože. Ovo je savršeno. Ovde sam već ja morao da izvadim aparat i ja da napravim jednu fotku. A i njemu se sviđa sad, ali... Da vidimo sa Mišom, ne znam da će on. Ali meni je manje Ovi više. šuperi nema ljudi. Nismo stigle. Alo, ekipa, šta spavate? Neki su se uspavali, a neki su se tek probudili. U svakom slučaju, naša off-road avantura se ovde završava. Pa, skoro. Kako miriši? Da. Fantastično. Ja sam se tek probudila, znači može još. Jao, meni se malo prispavalo. Nekako isti tajming, dobro je, ali dobro je, uvek neko može da priča. Tako je. Jel se dešava nekad ovom roveru točak da otpadne? Ne, Ili da se slomi osovina? ajoj, Bože. I šta sad drvo, šta ćemo sad? Srele se pobrinuo da se ipak malo razbudimo, i da pokaže malo svoje vozačke sposobnosti. Jo, Bože, vraćaj, Bože. Zdravo. Zdravo. Kako ide? Evo, pomalo ide. On sad će se otvori da i treba da prevrne. Meni su malo da...
Ovde i ovako se na pravi način završava off-road vožnja po Tari. Tu su domaći hleb i jagnjetina ispod sače. Tu je domaća salata i naravno nezaobilazni kajmak. I onda uz još dobro vino i dobre ljude, druženje se naravno nastavlja do duboko u noći. Sve u svemu, jedan sjajan završetak jednog zaista sjajnog dana. Mišo, šta je u ovome? Si stigo? Stigo. Jel te žarila kopriva? Ne. Kao mene. Pa to Gde si samo našla mene koprivu? može. A? Gde si našla koprivu? Evo ovde. Tu. Znači, ožarila me po ovom malom delu nogu koji mi je ostao i po rukama. Znači, ne znam kako tebe nije. Ah, Prođemo off-road zaovine i sve živo i ovde me izžari kopriva. A to samo meni može. došla si na najkraću reku u Srbiji i Evropi i našla si da te ožari kopriva. A mora nešto, mora po nečemu da bude upečatljivo. Došli smo ovde da završimo ovako na lep način, na lepo mesto da završimo ovu lepu emisiju. Na Vrelo, kao što rekao, najkraću reku u Evropi, je li tako? Ne znam da li u svetu, možda i nije, ali Nije u Evropi. svetu, U Evropi sigurno. Zove se Vrelo ili kako još zovu? 365, Godina, da, zato što je 365 metara dugačak. da. Dobro. Utisci od ove sad avanture. A meni su utisci fenomenalni, mnogo mi se svidela off-road tura na Tari. Svidela mi se priroda, svidelo mi se to što smo videli one vidikovce kojih nema u mapama. I ja mislim da ih ima još više i super sam presrećna zato što su nas meštani proveli Da. kroz to, jer ja mislim da samo meštani mogu u stvari da znaju takve štekove. A kako se tebi svidelo? Ja sam kao htela da ti vratim. Ti si htjela da mi vratiš, ja sam se naslikao, mislim da ću imati tako dobrih fotki, znači, o cele ove avanture i definitivno planiram da ovo ponovim, ali kažem, Taru volim i uvek svraćam i obilazim, ali ovo sad sa ovom varijantom ovako off-road, da se posete neka mesta koje su malo manje dostupna ljudima, kolima ili peške, verovatno, to su neke ture dugačke, pa ljudi se i ne odlučuju tako često na te neke varijante. Mislim da je ovo super opcija i kažem ti, planiram da vidim, pošto oni imaju još neke, ja mislim, sem ove koji smo mi sad obišli, tu postoji još jedna varijanta da se obilaze još neke stvari. Želim i to definitivno da probam. A šta ti se najviše svidelo juče od onoga što smo videli? Ne znam, mnogo što, ne znam, ne mogu da se odlučim. Gore na Zmajevcu je super.
ona prva lokacija jezero Lipovica. Lipovica Da. i onaj tamo kuta Kušuškan i ono tamo izletište mi je fenomenalno. Tamo gde je ona vodenica. Da. Da, da. da. Baš mi je onako lepo to, ima neki poseban osjećaj kad si tu onako ušuškan u šumi. Hladovina. Da, u hladovini. Tako da, ne znam, stvarno mislim sve mi je bilo, kažem ti, i definitivno moram ta mesta ponovo da obiđem, da im malo više vremena posvetim tome, da ostanem na svakom od tih mesta malo duže. Eto, to mi je možda utisak od svega toga, vidjeli smo dosta stvari i sve mi je onako... I meni isto. Da, tako da ne znam, ne mogu se odlučiti šta mi je najzanimljivije. Meni je Zmajevac, isto mi je tako kao i tebi, sve mi je prelepo, ali Zmajevac mi je ostavio utisak nekako najlepši, zato što smo tamo pravili onaj piknik, pa me to i asociralo na detinjstvo i na sve to. I onaj vidikovac i one trave koje onako mirišu kad hodaš kroz njih. I sve mi je prelepo. Super. I sad ovako anti-stres ovde pored ovih vodopada, samo da mi nije ožarila kopriva. Pa da, malo je, proći